Vest dana 25. juna je da je tinejdžerka iz Dobanovaca poginula u saobraćajnoj nesreći, a da su dvojica momaka, također tinejdžeri od 14 i 17 godina, sa povredama prevezeni u bolnicu. Sagovornici medija koji su želeli da ostanu anonimni, rekli su da su se tinejdžeri vraćali sa rođendana posle ponoći i da su pre udesa iz vozila izašle 3 osobe. Zašto je 6 osoba bilo u Peugeotu 307? I da im verujemo, i da im ne verujemo šta se desilo pre udesa i da je zaista bilo tako, ostaje pitanje koje nije postavljeno i koje nas muči satima. Kako je moguće da dete od 16 godina vozi auto? I to noću brzinom od 100 km/h. U toj tišini je suština. Svi su svesni da je zakonom zabranjeno i svi znaju da neko mora da ti da ključeve, da neko mora da zna da voziš, da neko negde u tom trenutku zatvara oči. Jer kod nas često čujemo, ma zna da vozi samo oko zgrade kad odemo na selo, i onda deca, jer 16 godina jeste dete, voze noću, vraćaju se sa rođendana, puni samopouzdanja, bez straha, jer im niko nije rekao koliko je život lako lomljiv, jer im niko nije rekao da za volanom strah nije slabost, već iskustvo. Nema te tuge koja može da vrati život, ali postoji nešto još mnogo gore, a to je ponavljanje iste greške. Ako ne postavimo pitanje ko joj je dao ključeve, ako ne pitamo gde su bili odrasli, ako ne podsjetimo da zakon postoji s razlogom, onda ništa nismo naučili. Ovo nije napad, naročito ne na onog ko ne može da se brani, niti na one koji tuguju, niti moralna presuda. Ovo je poziv da pričamo, da učimo, da ne romantizujemo vožnju dece koji su spretni ili oni sve znaju, jer putevi ne opraštaju, a roditeljska popustljivost zna da se plati jako skupo. Ako i jedan roditelj nakon ove nesreće odluči da ne da ključeve detetu, ako i jedan tinejdžer shvati da nije pitanje mogu li već, treba li, ako i jedna porodica ostane cela, onda je ova priča imala smisla. Zato više ne ćutimo, dete je vozilo i to nikada ne bi smelo da bude zaboravljeno.